Poštovani prijatelji, svi pozdravljeni, niko zaboravljen. Ima svetlih dana, naročito svetlih noći, kada se nađu rešenja naučnih i drugih problema. To doba duhovne lucidnosti ne treba po onoj našoj, naročito orientalskoj tromosti, trošiti na odmor, već na neprekladni rad. To mahom ni organizmu ne škodi. I ako škodi, organizam je zato tu da se čestito utroši. Pogledajte dobitnike. Utrošili su se, ali lepo izgledaju. Ja među njima imam samo 74 godine. Ja sam cvijićevac od glave do petne. Iako Bikovićev Mika Alas dva puta nije nasledio Cvijića, ne treba da se sekira. Bili su drugari i bili su veliki naučnici. Sinoć sam u svojoj gimnaziji u Pirotu držao predavanje o Jovanu Cvijiću. Dobio sam tako topao aplauz da su mi pošle suze. Odužio sam se još jednoj generaciji tim predavanjima, kao što su se i svi dobitnici odužili najpre svojima, najbližima, pa zatim svojim kolektivima i zato idemo dalje. Pretpostavljam, dragi moji, da niste trčali kao ja za ovom nagradom, ali će nam ona biti draga. Reći ću samo na kraju, ima puno mladih. Tražite nemoguće da bi dobili realno. Još jednom, upamtite. Tražite realno, tražite nemoguće da bi dobili realno. Što god više od sebe dajete, više će vam se vratiti. Pa meni se vratilo mnogo više nego što sam davao, a davao sam puno. Hvala vam.